U okviru Evropske nedelje mobilnosti grad Pirot saobraćajne policije i kompanije Tiger Tires ponovo su udružili snage u stvaranju boljih uslova za najmlađe u Pirotu. Organizovali su podelu kaciga i fluorescentnih prsluka učenicima prvog razreda svih osnovnih škola u Pirotu. Podelit ćemo zaštitne biciklističke kacige. Kacige štite glavu, a mogu da se koriste i za vožnju biciklom, ali i za vožnju lakih električnih vozila ili drugog kada deca ispune uslove za to. Ove godine se celokupnoj akciji priključuje i Frikom iz Beograda, koji će pored kaciga podeliti fluorescentne svetloodbojne prsluke, čime će se povećati vidljivost najmlađih učesnika u saobraćaju. Događaj pod nazivom Nije smešna, nego je važna, ima za cilj razvijanje saobraćajne kulture, podizanje svesti o važnosti poštovanja saobraćajnih propisa i brizi o sopstvenoj i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Bezbednost dece uopšte, a samim tim i u saobraćaju, prioritet Ministarstva unutrašnjih poslova. Hteo bih da vas podsjetim da, kao i svake godine, saobraćajna policija sprovodi, u septembru mesecu sprovodi akciju škola, koja za cilj ima održanje povoljnog stanja bezbednosti saobraćaja, pogotovo na putevima, ulicama i raskrsnicama koja vode do škole, tako što vršimo pojačanu kontrolu saobraćaja na tim putevima, na tim mestima, tim lokacijama. Osim toga, podsjetio bih da tokom cele školske godine sprovodimo projekat Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo. Vozačima, učesnicima u saobraćaju da vode računa o pravilima ponašanja kako bi se sprečile neželjene posledice. Kompanija Tiger Tires i ovom akcijom nastavlja svoju misiju unapređenja i pomoći lokalnoj zajednici u kojoj radi. Tiger Tires je društveno odgovorna kompanija i mi smo još 2012. godine otpočeli sa Growing Together programom. Growing Together ili Rastimo zajedno. Smisao tog programa je da se Pirot i Tiger Tires zajedno razvijaju. Imamo četiri oblasti u kojima radimo zajedno sa gradom. To su ekologija, školstvo, zdravstvo i bezbednost u saobraćaju. U domenu ekologije posadili smo oko 500 sadnica u takozvanom projektu Green Belt, odnosno zeleni pojas. Te sadnice smo zasadili pored Tiger Tiresa sa strane Nišave. Što se tiče obrazovanja, pomogli smo muzičkoj školi dr. Dragutin Gostuški donacijom instrumenta. Takođe, finansirali smo učešće mnogih učenika na takmičenjima širom Evropi. Što se tiče zdravstva, nedavno smo u opštoj bolnici Pirot donirali laparoskopski aparat za operacije i ta donacija je bila u iznosu od preko 50.000 evra. A naravno, vrlo nam je bitna i bezbednost u saobraćaju. Prošle godine imali smo akciju podele sedišta za automobile, gde smo mladim roditeljima podelili sedišta za bebe, oko 150 sedišta. I naravno i ova današnja akcija se uklapa u taj okvir bezbednosti u saobraćaju. Podelit ćemo đacima prvacima kacige i otud ova naša majica i ovaj slogan. Nije smešna, nego je važna. Kacige su jako važne i ako ovom akcijom uspemo da zaštitimo barem jedno dete da se ne povredi, akcija će biti veoma uspešna. Kacige i prsluke dobio je 451 prvak. Država Srbije usvojila strategiju bezbednosti saobraćaja za period do 2030. godine, kojim je zacrtan jedan od osnovnih ciljeva – nula stradale dece u saobraćaju. Organizatori ovog događaja kažu da se to može postići ukoliko se u kontinuitetu ulaže u najmlađe, u saradnji sa porodicom i svim institucijama koje brinu o deci.